Evo ga, čuo sam se s Mikijem, baš danas, evo, puno sam malo popričao s njim i naravno naću se s Mikijem, da. Kako ne vidiš da Šan nije tvoj prijatelj i da ne može da ti bude lojalan? Pa ne mogu reći da mi Šan nije prijatelj, imali smo neke svađe, izdešavale se su neke situacije, ali isto tako vidimo koliko situacija mi se našao i ne mogu reći da mi nije prijatelj, da te iskreno. Dobro. Reci značenje 5 tvojih tetovaža po izboru. 5 značenja. Pa nekih 5 tetovaža zbog čega su. Ili daj 2. Pa šta znam, mogu ja nekako više opisati cijeli taj... Ajde, može. Cijeli, kako to ja predstavljam nekako. Pa eto, to jesu mračne onako tetovaže i to što onako ne sviđa se na prvu ljudima, jel tako? Ali evo opet, kad gledaš ljude koji tetoviraju križeve, vjerske simbole i tako, to koji su puno gori ljudi, idu u crkvu, ja to predstavim evo izgledom ko nešto najgore, a kad me upoznaš, znaš da sam puno bolji od takvih nekih drugih ljudi. Tako da. Dobro. Hvala. Jovana, da li bi pristala da sudaraš za Stefana ako bi te zaprosio?